Pozdrav ljudi, Toti ovdje, dobrodošli u novi video. Inače, kad kupite Fantu, da igrate i ljušlicu za krompirjevo, koja je, evo ako vidiš, ima čak, piše tu Coca-Cola na njoj. I to sam malo predobio i jako sam srećan zbog toga. To nije point ovog klipa. Pitali se mnogo puta koji internet koristim i kakva mu je brzina. Sad ću da vam pričam o ovom internetu, kakva je brzina i šta je sve to, ali neću ga faliti, nego ću se popišan po njemu. To jest ne po njemu, nego po onima koji su mi omogućili da imam taj internet. Šta se događa? Prvo, evo ako, brzina mi je 24x4, znači download 24, upload 4. Sad sam radio speed test, pa gledam. Inače, to je takva brzina, takav je ugovor. Plaćam ga skupo, znači 2700, toliko košta, šta da radim. 4G internet neograničen. Pa mi onda i donekle ajde u redu, možda toliko da ga plaćam, ali mislim ono. Šta se događa u zadnje vrijeme? Primetio sam dok, ne znam da li se to nekom dešavalo, ali ako jeste, pišite mi u komentarima. I šta može biti problem to. Pre jedno 3 mjeseca oni su promijenili ugovor, to jest ne ugovor nego firmu. To je bilo Mednet se zvala taj internet, kurac ali je, ta firma. I pre jedno 3 mjeseca promijenili su na Astra Telekom. I do pre jedno 2 mjeseca, tako nešto, možda čak i 3 mjeseca, da kažemo, ja kad hoću nešto da skidam, meni sa 24 downloada padne na 19. Znači, ako ja skidam preko torrenta neku igricu, meni ide 2.5 ono, mb kroz sekundu, jel? Onda mi padne na 1.9 i tako stoji. Eventualno 2.0. Znači, tih 5 megabita meni nestane i fali. Čim završim download, posle možda pola sata, ne znam šta već, meni se to vrati na 24. Tako nekad bude i upload, zato nekad mi, kada radim stream, pošto ja streamujem na 2500 bitreta, baš zbog tih razloga, u slučaju ako ode padne signal, ode u kurac, nešto, jel? Da ne bi bilo secka, nešta već, nekad mi padne ispod 2.5 i onda ja imam problem. Dešavalo im se već par puta u streamu to. Mislim, router nije kriv ništa, on je tu evo pored, on s tim nema ništa, njemu samo stiže taj signal, dakle ga šalje, već nema pojma. Već hoću se posrednim ponima koji neće da reši ovaj problem. Ja njima šaljem poruku. Mailove, poruke, 30 puta sam zvao, boli i dupe, razumeš. Ja ga, blate, plaćam i sve, ali to, tako su ne zainteresovani da je to katastrofa. Dok je bio Mednet, ja kad sam imao problem neki, nazovem, to je to, rešeno je zdravo. Ok. Sada, znači, ja nazovem Telekom, to je ne Telekom, nego Telenor, pošto imam Telenorovu karticu unutra. To je slažem, pošaljem mail. Kažem meni ovako, provjeri tamo podešavanjem nešto, da li je podešao samo 4G mreža, da... Ja još neke tamo zebancije, ja to sve kažem, uredi se to tako podešeno, dobro to okej, vi kontaktirajte vašeg tamo tog Astra Telekoma. Ja njih kontaktiram, oni govore, pa mi s tim nemamo ništa, signal ti je pun, ali to što se gubi brzina, ne znamo šta ćemo. Reku, dobro, ajde, šta sad ne vredi. Tako da, to ti je moj internet, sad u zadnje vrijeme sam možda primetio da se to stabilizovalo. Skidao sam GTA 4 nekih sat vremena možda i išlo je po 2, to jest po 2.5 downloada, tako da obično to posle nekih 10 minuta se smanji ta brzina. Tako da možda se stabilizovalo, inače nikad nisam imao ovaj problem. Internet mi je bio super, jeza je malo skuplji, ali jebi ga. Tako da... Vi meni recite ovako jedno pitanje, da li vi
znate, neki internet koji je neograničen, a da je 4G. Pošto ja ovdje ne mogu, to jest nemam telefonske linije, ne mogu da imam ni kabelski, ni taj kurac telefonski, kako to već ide, a optike, hvala Bogu, nikad nećemo ni imati. Samo mogu da imam 4G, neograničen, znači ne onih 100 GB, onih sranja, to potrošim za jedan dan. Ako ima, bit ćemo zahvalan, ako nema, nastavno koristim ovaj, mislim da se stabilizovalo, ali to je ipak mislim. Tako da posredim se na te Telekom, Astra Telekom, bolji su bili Mednet, mislim ti ljudi koji su tamo radili, a za ove, znači, popišanju se. Možda nisu tako loši, oni imaju drugačije sad ugovore, više nema 24x4 što je bilo nekad, nego imaju 20x3 za 1800 dinara. Na to neću da prelazim, znači sa manjeg interneta, to jest na manji internet neću da prelazim, nema šanse. Jer i ovo što imam, to mi je malo. Ono, aj download je donekli ok, ali upload mi mali, 4 mislim. Da je bar jedno 8, bilo bi u redu, onda bi mogao streamem lepo u Full HD-u, ali opet nemam monitor Full HD, ali opet mogo bi. Tako da ljudi, eto, to je to, mislim, odgovorio sam na to pitanje koji je moj internet i kakav je i šta sve. Bio je dobar do pre 3 mjeseca, sad se malo zjebao, to je drka me nešto, sad se možda i stabilizovalo, ne znam, nadam se. Tako da je to bi bilo to i vidimo se u narodnom klipu i kupite Fantu da bi dobili ljuštvicu za ljuštenje krompira. I pozdrav!